Kako? Na 4S mislim da je 700-800. Ali ja mislim oni na 5 guta. Pa moglo bi, vjerujem. Ovaj ti na 5 guta, vidiš što je lijep motor. Da, baš je. Išao bacaš. Ne, nemoj, nemoj odgledati. Ovo svaka čast. Ma ne treba to. Samo ti bez veze ovaj. Kako? Samo rep da ti držim. Malo ti možda gas, da težište pomjeriš napred. Da on krene, ja ga pustim. Ako je to CG, sad možemo. Evo, već snimaju. Tomo. Znaš da mora imati onaj... Ono, izdavljaj. Nije kao ovaj na onaj... Ne, da se mene pita, lovdje se lomi, pa ne mogu, ja bi ga ovako produžio. Tako da kaj ga zakočiš da bude stalo. Znaš kako, kako sam vidio fapša, ovako u sredini ima i onda ovako napravi. I gore i dole. Je. Da, da, da. Ma da onda je break odmah. Ej, Tomu, ajde pomake da vidim koliko imaš na eleronu. Ja sam ovako žestoko stavio za početak. Dobro. To ti je čak i prežestoko. Ne imam za sada, mogu to da... To je prežestoko. Ja mislim da bi... Jebo te, Tito. Nisam ja mislio poletiti, jebi ga. Samo laganin. Laganin. On kreći, on kreći da odbrati. Treba manji prop. Super, šta hoće? Ovo ti je za SPV, čovjek, odbiti. Ima brzina ovaj do jaja, a nema gaća. Super. Ja sad jes. A? Da, nemoj sad... Aha, to je filozofija. Pa da, znaš, ono, nemoj da ga sletiš, ko zna. Moraš ga sad malo kričave boje neke i... Da, malo je bilo dobro. Baš ono ni neće se. Ka površina ljudi. Samo ga ne propinji da klizne. Super! Ide. Bravo! Fantastično, besplatno! Svaka čast! Ovo je bilo svaka čast! Ovo smo vidjeli, možemo! Pre, pre, e, nemoj ga gaći nogama, e! Svaku nedelju sve bolje i bolje. Ovo je bila proba, to je proba za nitro, jel? Više nikad nitro nemoj da leti. Šest kubika idu ćemo. Da, da, da. Da mi to podesimo. Ajmo, Mišo, držač. I koliko je duboko? Nema motora. U zemlji je bok, te ne ide. Kako to pičkamo materinu? Šta je to bilo? Nema motora. Da, bi! Izgubili smo motor. Treba asfaltić. Še je to? Pa šta je to bilo koji kurac? Ovdje je milion kuna. Jesi rekao ovaj... Koliko smo rekli? 4 kuna. Jesi rekao da je antena krivo ovaj? Dobro, sad će kad će da svoj prvi milijun još za koju godinu. Ne može to biti antena. Nije to, nije to antena. Ajde. Evo ga. Ovo što će na žicu. Kormilo dubine, znači ošlo je u onom smjeru tako da je on zakucao u zemlju. Evo zbog ovog ovdje komada na kablu, pogledaj. Dodirnio je karbon i nagrio je šus i probio struju. Kormilo dubine, samo se upalo i avion. Ali avion je super čitav ostao, vidi, sve je netaknuto.